Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Posao na Kosovu, koju samo za vas koji tražite ili nudite posao priprema ekipa New Pressa iz studija Medija centra u Čaglavici. Na početku, kao i u svakoj emisiji, najnoviji oglasi za posao koje koleginica Bojana prati samo za vas. Na našem sajtu Posao na Kosovu još uvek je aktuelan konkurs UNDP-a za poziciju službenika na projektu. Konkurs je otvoren do 22. maja 2014. godine. Kancelarija premijera ponovo objavljuje konkurs za sledeće radno mesto. Pozicija direktor Kancelarije za strateško planiranje, a za ovo radno mesto potrebno je postdiplomske studije u oblasti ekonomije, prava, javne uprave, društvenih nauka ili neke druge relevantne oblasti. Najmanje 7 godina stručnog radnog iskustva, od kojih 4 godine radnog iskustva u rukovodićim položajima u institucijama Kosova. Odlično poznavanje u pisanju i govoru albanskog ili srpskog jezika i engleskog jezika. Dobro poznavanje rada na kompjuteru. Rok za konkurisanje je od 14.5.2014. do 28.5.2014. godine. Najveći problem na Kosovu je nezaposlenost, posebno mladih ljudi. To je jedan i od najvećih razloga zbog čega mladi odlaze i zbog čega ne vide ovde svoju budućnost. Razumeju mladi i ekonomsku krizu i besparicu, ali ne razumeju zbog čega za posao, osim kvalifikacije i uredne biografije, morate biti član neke stranke ili morate u vrhu vlasti imati nekog rođaka. To se pita i Dragiša Cvejić iz Starogradska. Pogledajmo prilog. U selu Starogradsko, nadomak Lipljana, sve je više mladih bez posla. Žitelj ovog sela Dragiša Cvejić na posao čeka 3 godine. Konkurisao je na mnogim mestima za posao, ali posao nije dobio. Školu sam završio pre 3 godine. Po struci sam, to je školu koju sam završio elektrotehničar, smer elektrotehničar računara. Otkad sam završio školu, znači 3 godine, od tada čekam i na posao. Konkurisao sam za neke poslove, međutim nigde nisam primljen. Konkurisao sam u KEK, međutim oni su rekli da taj smer koji ja imam trenutno njima ne treba, već da treba neki drugi smer. I od tada više nisam konkurisao sam još za neke poslove, ali kad god čujem ja za neki konkurs, to je već prošlo. Kad ja predam aplikacije, uvek sa nekim zakašnjenjem, nešto, i nisam primljen nigde do sada, 3 godine znači. Dragiša živi u petočlanoj porodici. S obzirom da je oženjen, ističe da mu je posao preko potreban jer živeti na račun roditelja nije nimalo lako. Po rečima našeg sagovornika, izgledi za posao su minimalni. Pa mahom ono što čujemo preko interneta nešto, ili ako čujemo neke glasine ili nekog, tamo je konkurs, tu je konkurs, međutim mi dok odemo da se raspitamo šta treba, kako treba za taj konkurs, ono već su primljeni radnici tu, uvek zakasnimo. Naš sagovornik ističe da ako imate jaku vezu ili pripadate vodećoj stranci, jedino tako postoji šansa da dobijete bolje plaćeni posao. Navodi da vidi sebe u budućnosti na Kosovu i da nikada ne bi napustio svoje ognjište bez obzira na uslove u kojima živi. Pa vidim i dalje, iako je teški su uslovi, teške situacije, teško se živi, ali ipak vidim neku perspektivu ovde. Ovde sam rođen, ovde sam porastao. Volao bi ovde da ostanem. I ne napuštam, kako god da je, trudit ćemo se što više da opstanemo ovde, koliko god možemo. Dragiša veruje da će još dugo ostati na Kosovu i upornim traženjem doći do posla kako bi svojoj porodici obezbedio bolji život. Građani Kosova polako shvataju da je budućnost u privatnom biznisu i u malim i srednjim preduzećima. Nezaposlenost i nedostatak posla u javnom sektoru, ali i nedostatak fabrika i većih kompanija mora se nadoknaditi novim idejama za mali biznis, no potrebno je da i nadležne institucije pomognu i obezbede sredstva kako bi svi oni koji imaju dobre ideje, te ideje i ostvarili. Danilo Zdravković iz Gračanice došao je na ideju da otvori prodavnicu kućnih ljubimaca, a želeo bi i da proširi posao i zaposli 2 do 3 radnika, ali potrebna mu je pomoć. Pogledajmo prilog o prodavnici kućnih ljubimaca koja se nalazi u Gračanici.
Nezaposlenost je jedan od najvećih problema na Kosovu, a najbolji način da se obezbedi egzistencija za porodicu jeste privatni biznis. Još ako imate originalnu ideju, uspeh je zagarantovan. Danilo Zdravković iz Lipljana, razmišljajući kako da uposli sebe i suprugu, opredelio se za prodavnicu kućnih ljubimaca. Znate kako, ovim poslom, da kažem, u Gračanici, bavim se ovo je 4. mesec, s tim da smo imali objekat u Gušterici koji je, znači njegova delatnost je bila specijalno, da kažem, za golubare, lekovi, preparati uvoznog porekla. Imali smo neke vrste domaćih ukrasnih živina i onda sam postepeno, znači ne radim ni ja ni supruga, došao sam na ideju da otvorim objekat u Gračanici, za sad je dobro. Prodavnica Pet Shop u Gračanici vlasnika Danila Zdravkovića nudi širok izbor raznih ptica, glodara i akvarijumskih ribica, kao i kompletan prateći program neophodan za zdrav život vaših ljubimaca. Dosta prijatelja koji imaju odgajivačice papagaja, imam prijatelja koji ima odgajivačicu reptila, znači zmija, paukova i tako dalje. Imali smo patulja se zečeva, trenutno to nema, stiže nam u ponedjeljak roba, amstele miševe, imali smo u objektu zmija koja je bila ljubimac naroda ovde, ove enklave. Tako da imamo papagaje, raznih vrsta, znači imamo Aleksandra koji je isto ovako malo, dosta vrsta ribica. Planiramo da to povećamo veći broj, da to bude na ozbiljnem nivou. Pristupačne cene, ljubaznost vlasnika, kao i lepota i raznolikost kućnih ljubimaca privlače veliki broj mušterija, među kojima su najviše deca. Ima dosta ljudi koji nalaze utjehu u ptici, monotonija, znači tako da živimo u sredini gde nema zooloških vrtova, gde, znači, deca, imam da kažem jednu anegdotu, dođe žena na vratima i pita koliko je ulaz, znači tu se vidi, znači, da nemamo tih, da kažemo, zanimacija za decu. Danilo trenutno ne planira proširenje zbog finansijske situacije, međutim proširenje objekta i biznisa je cilj svakog poslodavca. Danilo se nada proširenju i samim tim imaće prilike da uposli nekoliko radnika. Bilo je to sve za najnovije izdanje emisije Posao na Kosovu. Naš sajt posaonakosovu.com otvoren je za sve vaše oglase za posao, a također se mogu javiti i vlasnici kompanija koje traže radnike. Mi smo tu samo za vas. Vidimo se i sljedeće nedelje na kanalima nezavisne TV mreže. Prijatno!